Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Počinje još jedna emisija uz jutarnju kafu. Evo na samom početku lepa vest za sve one koji vole lepo vreme, a verujem da je takvih mnogo, koje su maksimalne dnevne temperature danas u većim gradovima Srbije. U Subotici maksimalna dnevna temperatura 26 stepeni, u Novom Sadu 27 kao i u Beogradu, Kragujevac 28, Loznica 26, Užice 27, Niš i Negotin danas najtopliji, gde će maksimalna dnevna temperatura biti čak 29 stepeni. U Sjenici 20 stepeni, maksimalna dnevna temperatura, u Vranju i Prištini 28 stepeni, maksimalna dnevna temperatura za danas. E, poštovani gledalci, sada ćemo da prelistamo malo dnevnu štampu da vidite kako izgledaju naslovne strane pojedinih dnevnih listova. Naslovna strana dnevnog lista danas izgleda ovako. Radi se o fantomima iz Savamale koji nisu zaboravljeni. Dakle, ali oni nisu ni otkriveni, niti je bilo ko optužen, podsjećaju novinari dnevnog lista danas. I dalje se čeka istina i pravda. Ovo je sa protesta slika na godišnjicu rušenja. Nešto više o tome na strani broj 7. Dakle, dve godine je prošlo od rušenja objekata u Hercegovačkoj. Oštećeni ne mogu da nadoknade gubitak. Koga da tužim? Savamala stavljena ad acta, pita vlasnica srušenog restorana. Mu podneo prijavu jedino protiv dežurnog policijskog službenika za nesavestan rad u službi. Kao što rekoh, nešto više o ovome na strani broj 7 u dnevnom listu danas. Zatim na strani broj 2 građani sa sloganima Iš iz Niš. Dobrica Veselinović kaže na delu ukidanje lokalne samouprave. Saša Janković kaže puls Srbije kuca na niškim ulicama. Tako da je to o tome nešto više na strani broj 2 u dnevnom listu danas. Nakon 5 godina REM ponovo raspisuje konkurs za nacionalne televizije. BK TV konkuriše za nacionalnu frekvenciju i Bogoljub Karić ovde na fotografiji, ali nešto više o tome na strani broj 6 u dnevnom listu danas. Razne teme, važne teme danas, ne samo u dnevnom listu danas, već i u Kuriru, ali evo da vam pokažem kako izgleda naslovna strana Kurira danas. A tako slično izgleda i Blic. I naša topla preporuka je to, pošto nismo iz nekih nama nejasnih razloga ili možda čak i jasnih baš naišli na razumevanje kablovskih pojedinih, kablovskih operatera. Tako da sa SBB-om imamo divnu saradnju, pa zašto da to i ne pokažemo. Ali naslovi su drugačiji. Poštovani gledalci, ovako zapravo izgleda naslovna strana Kurira. U vladi njih 30 obolelo od malih boginja, tako piše Kurir. Oni su to nazvali dramom u Nemanjinoj, kao što vidite na naslovnoj Ana Brnabić i Zorana Mihajlović. A evo o čemu još danas piše Kurir. Dakle, ugroženi ministri i predsjednica vlade, najviše obolelih ima u sektoru Zorane Mihajlović. Eto, o tome danas piše Kurir. Zatim, američki kongresmen kaže Hašim Tači i Haradinaj su mafijaši. Ekskluzivno Nataša Bekvalac za Kurir kaže Lukina bivša me je upozorila, beži ženo, spasava i živu glavu. Eto, i o tome to je i dalje aktuelna tema, ne samo u Kuriru, već u svim štampanim, ali i elektronskim medijima. Zatim Vučić o zabrani za Vulina kaže vratit ćemo Hrvatima istom merom, niko nas neće šikanirati. I evo jedne nezapamćene tragedije. Ubila se pripadnica vojske u oči venčanja. Ona je bila u 4. mesecu trudnoće i imala je svega 24 godine. To o tome danas piše Kurir. Naravno, tu su i teme iz oblasti sporta, malo fudbala kao i uvek. Naravno, tu je i popularni tenis. Tako da ko nekako nije za ove političke teme, svakako može naći nešto interesantno za sebe, ali tu su svakako i korisni savjeti, naročito iz oblasti zdravstva, i upravo ćemo o zdravlju pričati u prvom segmentu naše emisije. Pridružit će mi se doktorka Vesna Jovanović, ona je ortoped, pa ukoliko imate neke nedoumice, neka pitanja, svakako to možete učiniti na dobro poznati broj telefona koji ćete nešto kasnije vidjeti i na vašim malim ekranima, ali svakako u Kuriru, eto, nekoliko saveta
Dakle, šta je dobro za zdravlje? Dozvolite sebi ponekad loše ponašanje. Eto, vidite, i to je dozvoljeno. Ali zna se kako loše ponašanje. Ovo je uslovno rečeno. Dakle, probajte da vrištite iz sveg glasa ili da dižete nos u vis. Zvuči baš nepristojno, ali je prilično korisno, piše u Kuriru. Dakle, noge na stolu su blagoslov za leđa i to ponekad je sasvim u redu, ali naravno birajte mesto i vreme i okruženje. Slobodno možete ponekad da popijete pivo, da tračarite, da se derete, kako to tako piše. I eto, to su neki od saveta kako da se oslobodite stresa, jer znate i sami često pričamo o tome kako da se izborimo, kako da se oslobodimo stresa, kako da do stresa ne dođe, jer je upravo stres okidač za mnoge bolesti. Zatim slušajte svoje telo, slušajte šta vam vaš organizam poručuje, da li ste često umorni. Tu bi trebalo da povedemo računa i da obratimo pažnju da kada smo iscrpljeni, da se smanjuje naša sposobnost obavljanja čak i svakodnevnih aktivnosti poput vožnje automobila. Pa sa tim u vezi naravno treba da povedemo računa kada smo previše umorni, kada osjetimo te znake, ipak ne treba da sedemo za volan, jer bolje sprečiti nego lečiti, a kako često kažem, neke stvari i ne možemo baš da izlečimo. A evo ovako izgleda naslovna strana dnevnog lista Blic. Vi ćete na Blic da vidite kako ona izgleda. Ja ću da vam pročitam glavne naslove. Tako se i danas Blic bavi samoubistvom pripadnice vojske koja se ubila u petom mesecu trudnoće, kako piše Blic. Ona se ubila u svom domu. U subotu je trebalo da se uda. To je i nešto više o tome u Blicu. Zatim, Stefan Marković brzo napredovao među huliganima na južnoj tribini. To je momak koji je na naslovnoj strani. On je pravio haos na derbiju pa je postao i vođa navijača. Navijača Stefana Markovića koji se proslavio kao gologuzi huligan na krvavom decembarskom večitom derbiju zaobišla je sudbina osuđenih saboraca, pa je i dalje samo pod istragom. Za to vrijeme on je napredovao u grobarskoj funkciji Miloša Radisavljevića Kimija. Eto, o tome danas piše Blic. Zatim, opasan kvar u Nisovoj rafineriji. To je bila juče naslovna strana u dnevnom listu Blic. Radnici su bili izloženi nečemu. Tako je naslov, pa sad o čemu se radi pročitat ćete svakako u Blicu. Zatim, kanabis i metadon ne leče rak. Ovo je jedna veoma interesantna tema. Profesorka Basara, jedan od najvećih stručnjaka za matične ćelije i lečenja malignih oboljenja, pa tu možete pročitati šta ona misli o čuvenom kanabisu, kom se toliko polemiše, sada mišljenja su svakako različita. Uzvratit ćemo recipročno Hrvatskoj. Predsjednik Vučić kaže i dalje želimo da gradimo dobre odnose sa susedima. Eto, to su glavni naslovi iz dnevnog lista Blic. O njima ćemo svakako nešto kasnije. U nastavku emisije doktorka Vesna Jovanović, ona je ortoped i ukoliko želite nešto da je pitate, mi ćemo pričati o veoma važnim stvarima iz ove oblasti, ali ukoliko i vi imate neko pitanje, svakako ste dobro došli kao i uvek u svim našim emisijama, naravno kojima su dozvoljena uključenja. Tu smo da sarađujemo, tu smo da razmenjujemo utiske, vi da postavljate pitanja, ja da se potrudim da odgovore na ta pitanja i dobijete, tako da slobodno nam se javite. U drugom segmentu naše emisije pričamo o tome sa kakvim se sve problemima susreću roditelji čija su deca obolela od karcinoma. U goste nam dolazi Irina Ban, ona je ispred udruženja Zvončica. A na samom kraju naše emisije pridružit će mi se naš čuveni pantomimičar i glumac gospodin Marko Stojanović, koji dovodi jednog specijalnog gosta iz Nemačke, najboljeg pantomimičara u Nemačkoj. Eto, i on će se naći u našem studiju. Tako da za svakoga po nešto, tu smo da se bavimo važnim temama, da nekako osluškujemo i opipavamo puls svih vas, ali smo tu i da sa vama podelimo neke lepe momente, kakav će to biti taj susret sa gospodinom Stojanovićem i našim specijalnim gostom iz Nemačke. Poštovani gledalci, u nastavku emisije pogledat ćemo jedan kratak promo. Ja se nadam, znate i sami da je gužva, evo jedna mala informacija za sve vas. U ulici Kneza Miloša je
poprilična gužva, kako sam dobila informaciju i od moje gošće, i u Drajzerovoj je bilo i tekako gužve, tako da ukoliko planirate negde da krenete, naravno posle emisije uz jutarnju kafu, učinite to na vreme, tačnije krenite ipak i malo ranije za svaki slučaj, što bi se reklo. Tako da mi gošću čekamo, a dok nam se ona ne bude pridružila u studiju, mi ćemo pogledati kratak promo. Meni je kafica na stolu, ja se nadam da ste vi vašu skuvali. Ako niste, evo tamo iskoristite ovu pauzu i za to vreme možete sebi ovako napraviti jednu. Ja pijem sa malo šećera, vi kako vam je volja, ali veoma je važno da se nađemo ja sa ove strane kamere, vi sa one strane malih ekrana i da zajedno na neki način provedemo ovih dva sata kvalitetno, kao što to činimo svakog radnog dana od 10 do 12 časova na našoj Balkan televiziji. Sledi kratak promo pa nastavljamo dalje. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Situacije na koje niko nije imun i koje niko u životu ne može da zaobiđe. Kako iskustvo življenja imaju poznati? Šta za njih znače prepreke, porazi, usponi, novac, ljubav? U šta veruju, a šta ih plaši? Jesu li uspeli da oproste i zaborave? Čemu se nadaju, a čemu raduju? Ostvareni ljudi i oni koji su se pomirili sa sobom odgovaraju u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić. Petkom od 23 i nedeljom od 17 časova. Samo na televiziji Naša. Gledajte i dalje Našu Balkan televiziju. SBB na kanalu 22, Orion IPTV na kanalu 31. Našu Balkan televiziju uživo online možete pratiti na vašim mobilnim telefonima i iPadima putem aplikacije Orion TV. ICOM na kanalu 18, Radius Vektor na kanalu 18, Avecom na kanalu 8, Targo na kanalu 20, kablovski operateri članovi udruženja UKOŠ, Elite Kladovo, Exenet Niš, Sat TV Meteor, Zlatibor i Čajetina, Vizija, Novi Pazar, Juvideo, Majdanpek. Ostanite i dalje uz televiziju Naša Balkan TV, televiziju istine. Hvala na poverenju. Gledajte Našu Balkan televiziju, televiziju istine. Ostanite uz nas.
Kao što sam najavila u nastavku emisije, moja gošća biće primarijus dr. Vesna Jovanović, ortopedski hirurg i sudski veštak. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. Kako ste? Dobro, evo, radno. Trčim, da. Ono što smo se dogovorili da će biti naša tema danas, a veoma je aktuelno, nije klasična tema iz oblasti kojom se vi bavite, ali svakako se dešava, nazvaćemo je ovako jednom rečom lekarska greška. Koliko zapravo dolazi do tih stvarnih grešaka, jer imamo zaista mnogo situacija gde ljudi često... Lekarska greška je svuda u svetu jedan od fenomena koji su izuzetno značajni za društvo u celini, a posebno za pacijente. Kod nas je u periodu do ovih godina praktično ona bila potpuno marginalizowana. Pacijenti nisu bili upoznati sa mogućnostima da mogu da na neki način dobiju neku satisfakciju za to što im se dogodilo, ali sada već čitavi timovi advokata se time bave, što za nas lekare nije baš lagodno, ali se moramo prilagoditi i početi se ponašamo kao što se ponaša svuda u svetu. Dakle, mora da postoji ogromna odgovornost ne samo u poslu što je i do sada postojalo, već da se pacijent praktično obaveštava o svim etapama lečenja, zato što osim lekarske greške u užem smislu te reči, znači kada se zaista iz nekog razloga nešto uradi protivno pravilima struke, lekarska greška u širem smislu se takođe smatra i neobaveštavanje pacijenta o tome šta su modaliteti njegovog lečenja i koje su sve efekti koji mogu da nastupe na kraju. Dakle, kod mene kao ortopedskog hirurga, šta je ono što eventualno može kao komplikacija da se dogodi? Dobro, to se smatra lekarskom greškom, da li to znači da neko može sada da tuži lekara zato što mu nije rekao zato što je neobavešten? Znači, to je svaka stručna greška, pa i lekarska, u našem zakonodavstvu ima tri aspekta. Jedan je krivični, jedan je građansko-pravni i drugi je etički. Znači, etički aspekt lekarske greške se procesuira unutar lekarske komore kao institucije koja je krovna stručna institucija za lekarstvo i tamo postoje sudovi časti i oni procesuiraju to praktično u nekom etičkom smislu. Naša država je jedna od retkih gde je pitanje lekarske greške pitanje i krivične odgovornosti, s obzirom da postoji u krivičnom zakonu desetak dela iz domena nepružanja ili lošeg pružanja zdravstvene ustanove, zavisno zdravstvene usluge, zavisno od toga kakve su posledice. Znači, najstrožije je za krivično delo, teško delo protiv zdravlja ljudi, gde je zaprećena kazna do 12 godina zatvora. Nigde u svetu lekarska greška nije pitanje krivične odgovornosti, već je to pitanje, grubo izgleda sad zbog pacijenata, ali to je pitanje naknade štete, odnosno osiguranja. To će se postepeno i kod nas uvesti na velika vrata, osiguranje lekara, praktično svi oni, a naročito oni koji su izloženi velikim rizicima, ginekolozi, hiruzi, ortopedi, urolozi, gde su i posledice mogu biti pogubne ili teške, moraju biti osigurani kao i kuće u kojima se radi, tako da praktično, a takođe je vrlo važno da pacijent praktično, ukoliko, evo sad da dam jedan plastičan primjer, pacijent treba da operiše protezu kolena. On mora u trenutku kad dolazi da bude potpuno upoznat sa time šta je njegova operacija, šta su moguće komplikacije, koji su mogući rezultati lečenja i da sve to svojeručno, nakon što je obavešten, potpiše, da je saglasan sa time da se njemu može uraditi to, to i to. I onda je praktično, ukoliko se ispoštuje protokol, znači, jer uvek postoji 1%, 3%, 4%, 5%, postoji mogućnost da se komplikuje zbog nekog stanja organizma ili nečega, onda je mogućnost za dobijanje te naknade štete praktično svedena na minimum. Ali ukoliko on uspe da dokaže da nije obavešten, odnosno da nema potpisa, da je on saglasan da mu se neka, bilo koja gastroskopija, repozicija, bilo koja intervencija koja je na bilo koji način invazivna, znači koja može da da neke posledice, onda je on tu u pravu i moći će da
tu svoju štetu, bilo da je objektivna, bilo da je u vidu neke duševne boli, moći će da u nekom sudskom procesu naknadi. A ako se ne varam, tu se ostavlja jedan dobar prostor za zloupotrebu. Možemo i toga da se dotaknemo. Kako da ne, za zloupotrebu od strane pacijenta. Da, na to sam i mislila. Kako da ne, kako da ne. Pa zato postoje ozbiljno... Pa ima i bit će, mislim, uvek. Zato što postoje ljudi koji na neki način bi lagodno želi da dođu na novca, ali ne možemo sad govoriti unapred o tome. Ali kažem, zato je tu sud ili neka druga institucija koja će utvrditi da li postoji. Znači, stručna greška u tom nekom građanskom pravnom smislu se smatra onom stvari ako ste uradili nešto ili niste uradili što bi specijalista vašeg ranga u sličnim okolnostima, znači, uradio. A vi ste iz nekog razloga to preskočili. Znači, to bi se moglo smatrati postupanjem protivno toj nekoj dobroj pažnji, dobrog stručnjaka. Znači, mora da postoji uvek, jer a priori loš rezultat lečenja nije lekarska greška, nego mora da bude kumuliran sa nepažnjom. Znači, mora da, i da to bude dokazano da je jedno sa drugim u nekoj vezi. Dobro, ali kada pričamo o dokazima, sada ovako posmatrano sa strane... Aha, veštaci su tu. Da, veštaci su ti koji određuju postojanje uzročno-posledične veze između eventualnog lošeg rezultata lečenja i pružene zdravstvene usluge, odnosno lekarskog lečenja. Kod nas ne postoje protokoli lečenja koji su zakonska kategorija. Jer ako vi imate protokol, onda ukoliko ste ga ispoštovali i radili po njemu, znači vaša greška ne postoji. Ali kod nas sad postoje ti neki klinički vodiči dobre prakse koji su otprilike ekvivalent toga, ali nemaju težinu u tom smislu, a imate sada i te neke, zovu se takozvani klinički putevi, gde svaka institucija za sebe napravi neki klinički put, šta je ono što se mora činiti za određena stanja ili određene bolesti, iako je to striktno ispoštovano, i vrlo je važno to takozvano vođenje medicinske dokumentacije. Znači da vi kroz istoriju bolesti praktično notirate sve to šta ste radili, jer ukoliko vi uradite, a to nije zapisano, zapravo kao da niste radili, zato govorim sa stanovišta lekara i onoga da čovek zaštiti sebe. A mislim da ćemo svi morati, svi u okviru, mislim da je Lekarska komora sad i napravila neko osiguranje svih lekara od odgovornosti za lekarsku grešku, koja iznosi negde do 20.000 eura na nivou godine po lekaru. Tako da je na neki... To je u stvari od ove članarine koje se otvaja za Lekarsku komoru nešto iskorišćeno za taj jedan deo, a mislim da će i ljudi sami morati da počnu da misle o tome i da se na neki način osiguravaju, jer su tu te rente i isplate vrlo visoke. Mislite na doktore ili na doktore? Mislim, doktori sami, da misleći o tome, kao što je svuda u svetu. Znači, što god je veći rizik da vam se dogodi nekakva komplikacija, to sam čovek, sam lekar osigurava sebe na višu svotu da bi mu bilo lagodnije ako se, ne daj Bože, nešto dogodi. Da, ali evo sada vas slušam i nedavno sam imala priliku da razgovaram s jednim čovekom koji je veoma ako uspešan hirurg. On mi je radio u jednoj državnoj bolnici u Pančevu. On mi je rekao ovako: da li vi, Tamara, znate da ja počnem da operišem pacijenta i nemam sva sredstva? U sred operacije meni stiže neki instrument, da li je to sada, ja se ne... To jeste sada problem. Sada pričamo o takvim situacijama, a sa druge strane poredimo se sa svetom Pa to je... Vi u stvari u našim uslovima u zdravstvenom sistemu plešete po žici. Mislim, to je ekvilibristika sa onim što imate. Ali, mislim, prosto... Je to zaista takva situacija? U mnogim ustanovama, da. Znači, jer, mislim, mada se to za nijansu popravilo, odnosno na neki period kad je sve bilo uz pomoć štapa i kanapa, sada, otprilike, recimo u mojoj kući, Institutu za ortopedske hiruške bolesti Banjica, vi imate uglavnom sve ono što vam je potrebno, pripremite to pre toga i
osim kod hirurgija koje su hitne, znači druga stvar je kad vi morate da uđete u salu, recimo opšti hirurg kad ima nešto pa on mora da uđe, nema kod ove elektivne hirurgije gde se vi pripremate, vi se trudite da pripremite sve ono što vam je potrebno, ali uvek postoji neki, uvek se može da iskrsne nešto umeđu vremenu, ali to je, da kažem, rizik posla kojim se bavimo. Znači, i mogućnost da se pojavi neka infekcija, na primjer, kao postoperativna komplikacija ili da iz nekih, govorim sad o mom poslu, da recimo vi reponirate idealno prelom neki, onda on umeđu vremenu se nešto pomeri, imate pacijent ima osteoporozu ili ima neku metaboličku bolest, pa se ta kost delom tu po tim okrecima otopi, pa onda rezultat ne bude baš najbolji i tako. Ali uglavnom, ako sa pacijentom dovoljno dugo razgovarate, ako mu predočite sve ono što može da mu se dogodi, uglavnom su ljudi razumni i shvataju težinu stanja ili bolesti i to je to. Ali mislim, moramo da vodimo računa i o tome ko potpisuje saglasnost za maloletno dete, za neko ko nije uračunljiv, za neko ko nije svestan u trenutku prijema, mora nešto da mu se radi. To su sve neke, morat ćemo svi malo bolje da se upoznamo sa tim pravnim stvarima ili da imamo tim ljudi koji će nam pomagati, jer će nam se to možda u nekom kasnijem periodu može da se obije o glavu. Iako je volja bila najbolja da se pruži najbolje, pacijent ima pravo na izbor. On može da bira, ustavom mu je zagarantovano pravo da bira na koji način će se lečiti i da li će se uopšte lečiti. Evo, volila bih malo i da stanemo u odbranu lekara na neki način. Ja sam sve vreme na toj poziciji. Jeste, ali ja ću evo da vas i podržim u tom smislu. Zato što nekako imamo situacije u kojima kada dođe do te greške o kojoj mi sada pričamo, a dešavaju se greške, ljudi greše, ali tako nekada su one... Ako mi dozvolite, u Nemačkoj, na primjer, 2013. godine je više ljudi umrlo od stručne greške nego u saobraćajnom traumatizmu. Znači, oni vode, postoje, znači, u ministarstvu njihovog, u ministarstvu zdravlja, imaju knjige, protokole grešaka. Znači, o tome se priča javno, kao o nekom, da bi se predupredila moguća, to nisu greške iz nemara, nego jednostavno nešto se dogodi, pođe po zlu i onda se, znači, o tome se razgovara, postoje čitavi kongresi koji su tome namenjeni, da bi se praktično predupredilo da se to sledećeg puta nekome drugome dogodi. Razumete? Znači, jasno, mislim, dobro, sad bi neko rekao ovako kad vas čuje, kaže, eto, vi možda na neki način opravdavate to. Ne opravdavam. Ja kažem, Nemačka je država koja sigurno ima uređen sistem. Znači, uređeni od nas svakako. Mislim od naše, jer recimo oni su bili i mentori za stvaranje naše lekarske komore i tako na neki način idu napred decenijama za taj striktan protokolarna, pravnički, da kažem, odnos prema tome, ali jednostavno to se događa i evo imam jednu kolegu mladu koja je sad u Danskoj i tamo isto, znači, kad se nešto dogodi, oni se svi trude da to poprave i da vide u čemu je, zašto je došlo do toga, da se potrude da tom pacijentu na neki način pomognu, da se ta greška popravi, da ne ostavi neke trajne posledice, ali se praktično uči na tome da se ne ponovi. Znači, da ne može, vrlo je važno da ako se vidi da je neki korak u tome pogrešan, da se on slučajno ne ponovi na nekom drugom pacijentu ili na tom istom. Da, evo, mi kada pominjemo greške, sada ste rekli da se greška popravi, da dođe do nekog boljitka, ali uglavnom kada se kaže lekarska greška, svi odmah pomisle na najgore. Pa dobro, da, pa ne govorimo samo o tome. Znači, to je najgore, to svakako može da se dogodi, ali i svaki loš rezultat lečenja. Čak sad kažu pravnici, što i takođe nama ne ide u korist, da čak i ako je rezultat lečenja dobar, a vi niste znali šta će vam se događati umeđu vremenu. I to je greška, jer jednostavno čovjek je bio podvrgnut nečemu što on nije želeo ili što nije znao. Dakle, ako neko iz bolnice izađe potpuno zdrava, u bolnicu je ušao čime došao, znači da nešto nije bilo u redu, ali nije bilo obavešteno na koji način će se lečiti,
I on može da vas tuši, vas uzme i tuši. Da, može, da, ima pravo na to i čak velike šanse da dobije ukoliko ja ne uspem da dokažem da sam mu objasnila. Da, ali nadam se... Vrlo čudna situacija, mogu vam reći. Pa jeste, dosta je čudna, ali mislim, navići ćemo se svi na to, recimo u Švajcarskoj ili negde već decenijama, kad ulazite da radite neku najbanalniju intervenciju, vi potpisujete na tri lista taksativno upoznat sam i saglasan da mogu da umrem od anestezije, potpisujem se, saglasan sam da može da mi se oduzme nerv, da mi ostane grub ožiljak, da mi se prese... Govorimo o operativnom lečenju, ali ne da kaže saglasan sa svim komplikacijama, nego jednu po jednu... Stavka po stavku on potpisuje i onda ako se ne daj Bože nešto dogodi, onda kaže pa vi ste se saglasili da znate da je to moguća komplikacija. Pa dobro, to je na neki način čini mi se vrlo korektno. Pa to je vrlo korektno, ali kažem i administrativno izrazito zahtevno, znate, jer vi onda zapravo treba da imate čitav tim neke podrške koje će vas pratiti, jer vi ne možete istovremeno i da pregledate 30-40 pacijenata dnevno i da operišete i da ih previjate i da vodite računa i da gledate da li je potpisao, ali izgleda da ćemo morati da gledamo. Da, i to će morati da se desi. Pre nego što smo počeli da pričamo o Nemačkoj, htjela sam da kažem sledeće, kada dođe do neke greške lekara, o tome onda bruje medija. Kada dođe do podviga lekara kojih je mnogo više na dnevnom nivou, čini mi se, evo, jedino Blic ume da stavi zaista afirmativno jednu priču, ukoliko, uglavnom su to ginekolozi ili tako, ne, o tome se radi, ali jedino sam za sve ovo vreme koliko sam pismena i čitam novine u ovoj emisiji vidjela nešto afirmativno. Pa ne znam iz kog razloga je za medije interesantno da u tom nekom lošem svetlu govore. Mislim, o bilo čemu, ne samo o tome. Profesor Savić, naš čuveni profesor sa sudske medicine, je radio tu neku analizu, bila sam na tom jednom predavanju, gde je prikazivo na koji način se grubo govori o tome kad se nešto dogodi. Dok se još ne zna da li uopšte greška postoji ili ne. To su mediji, ne znam, taj ubio trudnu ženu i ne znam, bebu i tako. Vrlo ružni neki senzacionalistički napisi koji izazivaju odbojnost i neku potrebu za, kako bih rekla, lošim ponašanjem prema svim pripadnicima, ne samo lekarima, nego i prema medicinskim sestrama. Kao da, dok sam bila direktor komore, lekarske komore, znači imali smo čitav niz akcija oko toga da bi na neki način pokušali da podignemo tu svest da su lekar i pacijent na istom putu, da su oni jedan drugom prijatelji, imaju isti cilj. Mislim, i ta udruženja pacijenata bi trebala da budu mnogo, da se mnogo više afirmišu, da bude i tih, kako se zove, to su te neke radionice asertivnog ponašanja, gde i mi kao lekari treba da se naučimo da budemo blagorodniji možda u toj komunikaciji, da na neki način servilnije pristupamo, jer svi se mi nekad umorimo, previše pacijenata i tako, pa čovjek zna da bude nekad i gruba. Mislim, za mene je to vrlo ružno, ali to se zove zdravstvena usluga. Vi morate da budete uslužni, znači, osim toga što pružate visoko stručnu i sofisticiranu stvar, vi morate da budete, znači, sa pacijentom, da se ponašate prema njemu, prema svakom sa dužnom pažnjom i da pokušate na kom je on nivou intelektualnog, mentalnog, da mu na neki način prilagodite i da mu priđete da bi on izašao na neki način zadovoljan. A to stvarno iziskuje veliki trud, tako da, eto, ponekad, kaže, zbog tog nekog umora ili nekih drugih razloga, čovek možda ne bude uvek dovoljno pažljiv, pa onda to kod pacijenata stvori neki odijum nekog neraspoloženja, pa je čak i imalo i 3-4 neka incidentna slučaja i sa medicinskim sestrama i sa lekarima, što bi svakako trebalo, možda bi mediji trebali tome da posvete pažnju i pisani i kao vaš, da prave neke afirmativne spotove gde se vidi da je to u stvari dobro, jer ogroman broj, praktično minoran je broj tih pacijenata gde postoji neki problem, a sve ovo su dobri rezultati i zadovoljstvo obostrano. Jeste, kao što se stvorila odbojnost prema ženama koje rade na šalter službama,
Pa su one po pravilu nekom neljubazne, a nisu, ima i tekako ljubaznih žena. E, isto tako, na dobrom smo putu, čini mi se, da se to otvori u drugim profesijama. Tako se napravi neka medijska kampanja da se govori ružno, hajka, pa znate da su čitav grad je bio oblepljen ogromnim velikim bilbordima na kojima ste videli da neko daje mito, pa stavlja lekaru u džep, jer to su bili panoji 10x10, gde je čovek u belom sa slušalicama i nekomu stavlja novac u džep. A kako da vas to ne iznervira? To je nedopustivo da se na taj način, mislim, ja sam svakako neko ko je protiv bilo kakve korupcije i nečega, ali mislim, to mora na neki subtilniji način, a ne na način da budite agresivni, neko loše. Da budite izgražavanje, recimo, pacijenata koji unapred on dolazi i sad misli, pa da, kad su to tako oblepili, to je to. Mislim, mora da se na neki način pokuša da se podigne nivo svesti o tom nekom dobrom odnosu između lekara i pacijenta, jer u stvari to i jeste ugovorni odnos, gde vi birate jedan drugoga. Praktično pacijent bira ko će ga lečiti. Još uvek od nas na to ima pravo. Htjela sam baš nešto da vas pitam i na tu temu. Obzirom na to da svako ko je završio fakultet i tako dobio diplomu, zna da radi svoj posao i prošao neku praksu i tako dalje. Međutim, svuda je tako. Mislim, u svakom, pa i u najmanjem mestu i velikim gradovima, ispred ordinacije jednog lekara red, čekaju, ako treba čekat će i mesec dana da ih primi baš taj doktor, baš taj ginekolog, baš taj ortoped, ako drugih manje više. Po čemu se lekar jedan izdvoji? Da li je to baš ta ljubaznost o kojoj govorite? Pa ja mislim da je to taj neki odnos sa ljudima. A nekad se dogodi čitav niz nekih potpuno na izgled bezazlenih, ali budu u nizu i onda se proskribuje određeni čovek i svi sad kažu, ma ne, on ne zna ili ne zna, ali to nije u stvari... Ili zna. Ili zna, da, ne zna ili zna, ali mislim da svako bira ono komu odgovara, ako je taj neko ljubazan, ako je prilježan, ako imate dvoje koji isto znaju i isto pružaju, a neko je ljubazniji sa vama, pa svako će odabrati ono koje je ljubazniji. Mislim, to je prosto tržište je otvoreno, samo što kod nas to pitanje obima posla i pitanje naknade nije regulisano, tako da verujem da i kad bi to bilo u nekoj, znači pitanje naknade materijalne, kad bi bilo u sprezi sa brojem pacijenata ili sa nečim, verujem da bi i drugi ljudi, neki koji su možda na izgled neljubazniji, možda bi promenili svoje ponašanje ako bi znali da će to neki način da im da neku satisfakciju. Potpuno ispravno. Jer taj čovjek koji ima tako puno pacijenata, on nema nikakvu materijalnu satisfakciju osim emotivne. Svi smo mi altruisti, tu dolazimo zbog toga što volimo da pomognemo ljudima i što volimo svoj posao i osjećamo neku satisfakciju kad pružimo dobru uslugu. Pa jeste, da, ali svako bi voleo verovatno da za to bude adekvatnije nagrađen, ali sad uvek, već je sad otvorilo se i to privatno zdravstvo, pa ljudi biraju, odabiraju gde će odlaziti da se leči. Ili kombinuju kada govorimo o lekarima, pa su malo tamo, malo ovamo. Ja sam malo, mislim, to je zakonom dozvoljeno, ali to može da bude i kao neki konflikt interesa, da uvek iz toga može da iznikne neki koruptivni element ukoliko bilo da na jednu ili na drugu stranu da bude upućeno, ali to će zakon da reguliše. Niste pristalica toga koliko vidim. Pa ja mislim da čovjek mora da odabere da li će se baviti zdravstvom u državnom zdravstvu, kao što sam odabrala i ja. Ja mislim, pružam tu, znam koliko, šta su dometi u materijalnom smislu tome i ja sam sa tim saglasna. Ali mislim, kad se radi kombinovano, da uvek može da bude neka, takođe privatno zdravstvo je vrlo ozbiljan zdravstveni sistem kod nas i polako se razvije i bit će sve ozbiljniji. Ja sam veliki pristalica da se on inkorporira potpuno i da bude u okviru ovog fonda, da praktično vi možete kao pacijent da birate da li ćete se lečiti u privatnoj ili u državnoj ustanovi, ali mislim da bi lekar, osim nekih konsultantskih usluga, trebao da odabere da li će raditi u državnoj ili u privatnoj praksi. Da ne bude na dve stolice. Da,
pa mislim da to nije, da. Mislim, ne mora, nije to uvek, ali kaže, može biti izvor nekog lošeg ponašanja. A znate što je ovo kad kaže, državno je državno, sad šta god je to bilo, ali u ovom slučaju pričamo o tome i to zaista ima smisla. Ja sam jednom bila povredila oko i otišla sam u najbolju privatnu kliniku i pregledali su mi i rekli, idite na urgentni. Kao pacijent, jer ja sam lekar, ali sam i pacijent, znači smatram da veliki zdravstveni sistemi kod teških stanja mogu da pruže adekvatniju medicinsku pomoć. Jer vi imate tu čitave, sigurno će to biti i u privatnoj praksi kad se oni budu razvili u neke institucije poput kliničkog centra ili poput moje kuće ili neke, gde vi imate čitav niz propratnih, recimo ako ste vi inicijalno ginekološka kuća, vi morate imati i biohemičare i genetičare i ne znam, transfuziologe i sve te, ako ne daj Bože nešto pođe po zlu, da vi možete brzo i promptno da intervenišete, ne morate da tražite nekoga sa strane. Privatno zdravstvo na nivou, recimo, polikliničkih delatnosti može da pruži veliku udobnost, da vi ne čekate da imate adekvatnu pruženu zdravstvenu uslugu. Tamo su svi ljubazni. Da, pa jeste, ali to je, verovatno su i ovi koji pružaju uslugu zadovoljni. Ali, kažem, onda je to dobro, zato što vi imate, sedite, slušate muziku, posluži vam se kafa i tako, zato što su to, znači, ali to govorimo o dijagnostičkim procedurama. Kad se radi neka velika hirurgija, znači tu mora da bude velike kuće koje to prate, a to je sada, mislim, stvaraju se takvi zdravstveni sistemi u Beogradu, već imate nekoliko, ili će ući neki strani na naše tržište veliki zdravstveni sistemi koji imaju takve velike propratne službe koje to mogu tu logistiku da pruže. Tako, zato što uvek ako radite u nekoj maloj nekoj bolnici gde je sve skoro improvizovano, ukoliko se desi neka komplikacija, može da dođe do neželjenog ishoda. Jasno. Imam neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje. Gorica sa Karaburme, poštovanje i vama i vašoj gošći. Izvolite, Gorica. Imam jedno pitanje za vašu gošću, da mi prokomentariše. To se lično meni desilo, znači nisam od onih tipova koji... kad se samo meni desi, mislim, čula sam i ranije o tome, ali kad se zaista osobi desi, znači nema laži, nema prevare. Dobro. Svojevremeno, sad ću da slažem da li je svinjski grip, da li je ptičji grip, znam da je bilo nešto ubrzo jedan za drugim. Ja sam pitala moju doktorku opšte prakse, koja je sada u penziji, tada naravno je radila, da li da primim tu vakcinu, jer sam godinama, unazad 4-5 godina primala onu opštu našu sa Torlaka i tako dalje. Ja kaže, pa ne bi bilo loše. Ja je pitam, reku, pošto se znamo godinama, moj pokojni otac je lečio kod nje, ja, moja mama i tako dalje, gotovo, reku, pa jesi ti, Gordana Zafirovska, jesi ti primila tu vakcinu? Kaže, jesam. Reku, ajde da primim. I ja sam primila. Dobro. Nećete vi meni verovati, ali to je zaista, mislim, svi ljudi koji znaju, čak mi direktor rekao, ja sam se totalno, bukvalno, posle, ne znam, otprilike za 10 dana, bila sam nemoć po organizmu i tako dalje, ali ajde proći će, ajde simptomi, vakcine i tako dalje. Ja sam dobila takav napad koji uopšte ne znam ni dan danas kako da ga, čak ne znaju ni lekari, kako da ga okarakterišu. Dobro, šta je pitanje, Gorice? Moramo malo samo da se ubrzamo. Tačni bi. Ja se svega do nekle sećam, dok nisam totalno izgubila kiseonik, one svestila se i odvezli su me u bolnicu. Da li vi to što vam se dogodilo povezujete sa vakcinom? Kako ste to s tim doveli u vezu? Molim? Kažem, kako ste doveli u vezu to što vam je pozdilo sa tim što ste primili vakcinu? Pa zato što je vakcina iz Evropske unije, koja je navodno proverena, mislim, kod nas bila, i tako dalje, kada se sve završilo, oni su naravno mene oporavili i tako dalje,
Mi smo došli do zaključka, ali oni su došli do zaključka. Ja naravno ne znam šta me snašlo, pošto prvi put mi se to dešava. I Bogu hvala i dalji put. Mislim, ako bi mi se desilo, ne daj Bože, još jednom bolje da, što bi rekli stari ljudi, da manjkam, nego to ja ne mogu da vam opišem. A šta je pitanje, Gorice? Kako da vam pomognemo? Pa, da li je, gospođa, pošto ja se slažem da ima dobrih i loših lekara, ali ima i lekara, jer su mi posle toga, posle celog razgovora, znači kada je sve to prošlo i kad smo mi u stvari, kad su oni shvatili da je to od vakcine, dobro, koji uporno i sada čak brane za neke, dobro, za decu, za, jer dete recimo dobije autizam. Dobro. Znači, ko će to da promeni, da to ne bude tako? Na neki znači, način lekar, protivnik... Ja znam da... Da, kako? Izvinite, protivnik vakcinacije, još uvijek su to otvorene teme, potpuno mi iz njenog ovog pitanja nisam definitivno saznala da li su oni zaista postavili neku uzročno-posledičnu vezu između toga što je se dogodilo i te vakcine koje je primila. Da, već govorila je, shvatili su da je to od vakcine. Pa shvatili su, verovatno, da je to negde onda i napisano na nekoj otpusnoj listi. Dakle, ona ne može zameriti koleginici koja je preporučila da primi vakcinu, jer ona se ne upušta u kvalitet vakcine, smatra da ukoliko radi u državnoj zdravstvenoj ustanovi, tu je prošlo neki akreditacioni agenciju za lekovi i nešto, trebalo bi da u zdravstvenim ustanovama ne može da se pojavi nešto što nema neki određeni kvalitet, jer to ima čitav niz komisija koji atestiraju to i pregledaju. Šta? Svaki organizam reaguje drugačije. Ne znam šta se gospođi dogodilo, ali mislim, vakcinacija u svakom slučaju na svetskom nivou donela neke velike boljitke, znači došlo je do eliminacije neke velike bolesti, ali zaista, ne samo kod nas, svuda u svetu postoje velike kontroverze vezano za to. Vreme će pokazati šta je, da li zaista postoje neki razlozi za strah. Nas, ljudi koji se time bave, imunolozi, infektolozi, ubeđuju da je to sve sasvim u redu i moramo im verovati. Mislim, ali kaže, to nije samo kod nas pitanje koje se otvara, u raznim zemljama se dovodi u sumnju da li je potrebno ili ne, ta imunizacija, ne samo... Dobro, jedino kod nas što nema niko da je izašao zvanično i da je rekao ljudi... Pa ima, znači zvanični stav našeg zdravstvenog sistema je da je vakcinacija dobra i sve ono drugo je, kako bih rekla, širenje dezinformacije, čak je i zakonom kažnjivo, kaže. Ali i zaista se to smatra tekovinom civilizacije i medicine. Sad je pitanje izbora, da li će se gospođa ponovo vakcinisati protiv gripa, ako imala tako ružno iskustvo koje je možda samo povezala, možda je ono u tom trenutku imunni sistem bio takav da je na taj način odreagovao. Ali kažem, još uvek se na tu temu rade velika istraživanja. A to da li pomenula je autizam i to strah od toga, broj autistične dece se zaista povećao na svetskom nivou sa jednog na hiljadu, sa 68 na hiljadu, što je za poslednje dve decenije, ali to se ne može povezivati sa vakcinacijom. Jednostavno, to postoji čitav niz agenasa koji su, a i uopšte život u virtuelnom svetu gde vi... Autizam je, mislim, to nije moja struka, ali to je hiljadu nekih različitih simptoma od kojih svaki ponosav ulazi u neki mozaik. Tako da, kažem, evo sad su mediji zatrpani time da je autizam u stvari posljedica nekog, mislim da se zove gliofosfat, to je neki pesticid koji se inkorporira u namirnice, u svu hranu i na taj način je cerebrotoksičan, odnosno neurotoksičan. Sve to stalno se nešto novo otkriva, ali mislim za sad na ovom nivou razvoja medicine smatra se da je vakcinacija donela dobro civilizaciji. Ima još nekoga telefonske veze. Dobro jutro, poštovanje. Samo kratko. Halo. Dobro jutro. Čujemo se, jel te? Čujemo se, izvolite. Ovde je jedna gospođa iz Beograda. Dobro, gospođa. Htjela bih samo da prokomentarišem ovu prethodnu koja se javila gospođu. Dobro. Ja godinama primam vakcinu protiv gripa. Ove godine nisam zbog moje neodgovornosti. Dobro. I dobro je, prošla sam dobro inače. A u mojej porodici nema ko ne prima vakcinu. Ne postoji. Dobro, i ništa vam ne fali.
i nikome ništa ne pali. Mislim, razočarana sam kad čujem takve povike na vakcinu. Jer deca, moja deca, ja, moji unuci, svi se vakcinišemo. I nikad nikome nije palilo. Ni autizma ima, niti bilo čega. Bilo kakvih posledica. Ja mislim da je to mnogo ružno govoriti o takvim stvarima. I evo šta nam se dešava sa malim boginjama. Pa dobro, u svakom slučaju, kažem, stručni stav je da je vakcinacija dobra. Znači, ljudi koji se time bave i znači u ovom trenutku, ali ne možete zabraniti nekome da izrazi svoje lično mišljenje, naravno. Naročito na osnovu iskustva nekog. Naročito na osnovu nekog iskustva. Ne možemo da se nasreće, evo, gospođa ima dobra iskustva i u ogromnom procentu ljudi nemaju nikakve komplikacije, ali možete uvek da imate neku burniju reakciju, zavisno od stanja organizma. Recimo, ako dete dobije vakcinu, možda burno reaguje ukoliko mu je pao imunitet, ali tu su pedijatri koji pregledaju dete i odrede kad je trenutak da može da bude vakcinisan. Da, dobro, sada sve je stvar i okolnosti, dešava se i to zaista, evo, lično znam primjer gde kažu, sačekajte još malo sa tom vakcinom, evo, dete još nije progovorilo, ajde sačekamo mi da on složi jednu rečenicu, pa ćemo onda da mu damo tu vakcinu. Tako da ima raznih situacija, ali evo i sami ste rekli, zvaničan stav, zna se šta je, tako da sve što je valjda zvanično i od strane ove naše države treba poštovati. Treba poštovati u svakom slučaju, da. Sve koliko je dobro, ne znam. Treba poštovati u svakom slučaju. Da. I htjela sam da vas pitam, evo, imamo još jako malo vremena do kraja, ali me zanima, obzirom na to da znamo koliki broj medicinskih radnika da napušta Srbiju iz godine u godinu. I mislim da je u posljednje vreme to onako baš uzelo maha da je u Nemačkoj sve više naših stručnjaka. Da. Jel pričate vi sa tim, pretpostavljam da uglavnom idu mladi ljudi. Pa idu mladi ljudi, to je užasan problem. Idu i ljudi koji su subspecijalisti, to je takođe problem, jer vi imate, na primer, jednog stručnjaka za neku sofisticiranu stvar u zemlji koji radi, a onda ako vam on ode, vi nemate nikoga. Znači, mislim, veliki je problem i kad ode neko ko je mlad na početku, a veliki je problem i kad ode neko ko je stručnjak već sa velikim iskustvom. Ali to je pitanje ekonomije i tržišta. Vi ne možete, sad je, znači mi bismo morali na neki način da napravimo plan upisa na fakultete, da upisujemo onoliko ljudi koliko možemo da zaposlimo ovde, a ne da upisujemo 2000 ljudi godišnje da postanu lekari na više univerziteta, Beogradskom, Niškom, Kragujevačkom, Kosovska Mitrovica. Znači, i onda šta ćemo s tim ljudima ako znamo da od 2000 ljudi koji diplomiraju možemo da zaposlimo 800? Zaočekivati je. Znači, mora da se napravi neka dobra politika zdravstvena i prosvetna, znači i naučna ta, da se školuju. Znači, Nemci su procenili da im je jeftinije da ne školuju ljude, nego da uzimaju gotove stručnjake, jer svi ti ljudi koji završe, kod nas je na budžetu medicina vrlo mali broj studira tako što plaća, znači država i školuje. Da, po stotine hiljada evra, možda i više, ne znam koliko košta studija. I prosledi Nemcima koji su procenili nekom drugom. Mi imamo dobar medicinski fakultet, svi daju zadovoljavajuće stručnjake, ljudi se vrlo brzo adaptiraju tamo i tako. Mislim, žalosno je da neko mora da ode zato što ne može da nađe posao. Ljudi nisu spremni, mladi ljudi nisu spremni sada da čekaju 10 godina da bi dobio specijalizaciju ili nešto. Treba da formira porodicu, treba da ima neki status, što je sve normalno, razumljivo je. Tako da, eto, mislim, mora da se ozbiljno o tome promisli, ali o tome pričamo već decenijama, nadam se da će već jednom da... Ali ako sad napravite drastičan rez, pa kažete, sad neću upisati 500 ljudi, nego ću upisati 200, onda ste vi u problemu, jer možda, mislim, onda će biti veliki pritisak, deca žele da studiraju medicinu, pošto poto, roditelji... Ako nemaju gde da upišu, onda će biti opet problem, ali to postepeno mora znači da se racionalizuje, da se upisuje onoliko ljudi koliko naš zdravstveni sistem može da apsorbuje.
Naročito, ja ne znam, u poslednje vreme ili sam ja možda više počela da obraćam pažnju na to, ali svi se nešto kombinuju, pa razlika predmeta, pa bila sam medicinska sestra, pa sad ću položiti još koji ispit. I to mi je dovoljno za Nemačku za 2000 evra. Ne može postati doktor ako je bila medicinska sestra. Oni zaista imaju, znači već dugi niz godina, na zapadu medicinske sestre praktično isto imaju visoko obrazovanje. Postoje fakulteti, kao i kod nas, što imate te strukovne škole, koje imaju neki limit, znači ne možete postati doktor nauka ili ne znam ja što je strukovna škola, ali je sestra sa srednjom školom vrlo teško može da nađe posao negdje u inostranstvu, tako da se one školuju i to je isto u redu. Kod nas to da li imate višu školu ili imate srednju nije tako valorizovano u materijalnom smislu, ali uglavnom sve te, govorimo o sestrama, tu su i tehničari naravno, da ne ispadnemo rodno na neki način nepravedni, nekorektni, da, ali mislim da je to dobro, da je dobro da i taj srednji kadar bude visoko obrazovan, da će to sigurno u krajnjem ishodu biti dobro za pacijenta, da će mu se pružiti bolja zdravstvena usluga. Što je negde i najvažnije i cilj. To je cilj da pacijent bude zadovoljen. Da, hvala vam mnogo što ste izdvojili vreme i ovog jutra za naš program. Sve najbolje vam želim u daljem radu. Poštovani gledalci, nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Onda će mi se pridružiti Irina Ban koja dolazi ispred udruženja Zvončica. Ostanite uz program naše Balkan televizije.